Spomenik zadruge 5 Dejan Dragojević gostova je emisiji Kapiraš moment kod novopečene voditeljke i bivše zadrugarke Tare Simov. Glavna tema bio je njegov odnos sa Aleksandrom Nikolić, koji je reality igrač pre neki dan ostavio putem videa na YouTube-u, a ona za to još uvek ni ne zna. Dejan je ostao bez devojke, ali ima veliku podršku porodice koju je izneverio tokom braka sa Dalilom Dragojević. On sada ističe kako su majka, baka i brat posebno zabrinuti za njegovo stanje i da se na svaki njegov agresivni potez uplaše. Snimao sam nešto za internet pa sam srušio deo zida u kući. Visio sam na zidu pa je baba zvala mamu koja kaže da sam srušio zid. Mama se prepala, misle je da sam nešto se iznervirao, da sam krenuo da lupam po dvorištu, pa me i David zvao da me pita šta radim to. Čim vide da sam nešto nervozan, plaše se za mene. Istakao je Dejan. Nakon toga on je istakao da kada bi mogao, vratio bi prošlost i svoj odnos sa porodicom, nikada ne bi prekinuo ni zbog koga.